sedi tu, sad ću da uvedem ja video. Ti ćeš znati šta da mi odgovoriš. Kad ti kucam prozor, ti otvori i znaćeš odmah šta da odgovoriš. Da, Zdravo! zdravo. Otkud vi? Pa došla sam samo nešto da te pitam. Šta ti misliš? Pa stvarno bi bilo bez veze da kažu ovi u Kanadi žive, imaju 2 kuće, a voze krševe. Pa stvarno. Stvarno nema smisla. Stvarno ne bi bilo u redu. Dobar dan i dobrodošli u novi video. U današnjem videu, što je nekulturan, u današnjem videu vas upoznamo sa našim novim članom Fordom, ja ga zovem neki veliki. Samo mi od tebe za ovaj uvod potrebno, ovo je Ford, ja ga kažem neki veliki. Koji je ovo Ford? Ovo je Ford F-150 Čvak. Cruze XL. XLT Super Crew. Eto. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Dobar dan i bolje vas našli. Idemo u avanturu. Idemo. Ti vozi malo. Ajde. Pa samo malo. Ajde. Ajde ga. Aha. Možda kreneš 5 cm napred. Le. Pokvarila si ga. Znala sam. Crko je. Znala sam da će toliko traje, zapeo auto pa auto. Eto ti ga auto veliki. Sad vozi. Ja. Evo ga moj tracker. Ne smijem da kažem dalje. Nemoj. Idemo malo vas vozimo do nove kući, tamo da vidite kakva nam je priroda i da vidite auto iznutra, ali to će vam još sve više iz sloba snimiti i pričati, a evo ovako sa ženske strane. Evo, ja sad sedem u kola i kaže da nas vozi, on daje predlog za gdje da idemo. Laura Sekor, to je Jocina srednja škola, tamo je Joca otišao, vidiš sad do posla. 14 minuta, to je moja mapa. A inače da malo pre bilo da se ide u shopping mall. Tako da... Nećemo danas u shopping mall. A nećemo desno kroz onu aveniju, nećemo? Pa hoćeš po kafu? Ajde, može. Po kafu, pa onda u policiju. Da. Inače, Milica ovaj auto će da vozi nikad. Zašto? Pa zato što se bojim. Nemoj da ga zoveš auto. Nego? Čvak. Čvak, ovaj čvak će da vozi nikad. Pa kaži. A, ti snima, ja mislio slika za thumbnail. Ne. Kako se osjećaš kao... Osjećam se Čvaker. kao kamiondžija na visini zadatka. Pa ja mislim sljedeći ti je ili kamion ili autobus. Pa verovatno. Pa s obzirom koliko smo se istrošili, bit će i kamion i autobus. Biće kam kućica neka. Da. Evo ga ovaj tvoj. A ovo je Infiniti. Da. Moj nesuđen. Milica je inače rešila Forda derem dok ne crkne. Dok ne crkne, ne pada mi na pamet, sad sam se zainatila. Kad crkne imamo u rezervi Hyundai-a, a inače ga šikam kao ništa. Da vidimo ko će duže, Ford ili ja. Šta kažeš da im pokažemo naš put od stare do nove kuće gdje prolazimo svako jutro? Može. Znači, ovo je ulica kojom prolazimo svako jutro i ja kažem, ljudi žive u gradovima i onda kupuju vikendice da idu da se odmore, jel, preko vikenda kad im dosadi gužva i sve. A mi, ja kažem, Slobi živimo u vikendici. Stvarno, ovo kad krenem ujutro da radimo, koliko god da sam umorna,
i da mi se možda ne ide u kuću da radim nešto kada vidim ovako ulicu, znači do kraja sve drveće. Evo kako to izgleda. Jel, kažem, onda jedino je zeznuto kad dođe zima, kada otpadne svo ovo lišće i kad se razvuče na 5 mjeseci dužine, onda ćemo da psujemo svo ovo drveće što je bez listova i kad će da olista. Ali ovo je stvarno, bar meni, ono, Da, prelep. motivacija za početak. Novi početak po ko zna koji put. Da. A opet si ga zoomirala, ne snimaš na... A malo ga zoomiram, zato što se lepše vidi ulica kad ga zoomiram. Ok. I drveće, vidiš. Bolje dočara. Ovako kako ide. Ovdje može pustiš muziku, naći ti ima onaj intro jedan. Samo naša drveća nisu isečena zbog... A jesu i naša, zbog struje. Evo je kućica. I Milicin Hyundai. Pa moj. Majstore, Yes, how can I help you? how can I help you? Da te vidimo. Da ti vidimo outfit. Pa, Kaže Sloba da se preslačim ja za video da snima. Kažem ne raspreka. Ovako da snimam? Pa ja kažem pa idemo da radimo. imam dva prljava outfita, ovaj je u stvari opran. Da, opran, ali to je takav Pa da, nova ali šta moda. ćete kad se Nova modela. radi se, mislim. Ali pazi, da li si video nekoga da vozi trak i da izađe čist? Ne, Pa prema to tome. ne može ovdje. Tako ćeš da ideš i kad ne budeš imao To ne posla može. po kući. Tako je. Ajde, šta ćeš da nam kažeš? Ovo je Pa da vam predstavim naš novi auto. Jeste. Ford F-150 hibrid crew version, znači ima kabinu veliku. Sad ću i da vam objasnim dok gospođa snima. Evo, to je malo unutra. Imate i kafu ste dobili uz auto? Da, kafu O, i Bože. majstora, sve. I majstora sve. To ćemo posle malo detaljnije Dobro. unutra ako hoćete. Hoćemo. Da, crew, znači, što se kaže da može da poveze 5 ljudi. Evo ja ću da demonstriram. Ajde. Nije sam za Petro, ali... Znači... I 2 neka imigranta još može. Pa može se prošverce, da. Milica ono kad jede pa kad joj Se sloši. sloši, ona može komotno da legne. Evo. Evo. Ma možeš još ovamo nogu. Ne mogu, onda nemam za glavu. Aha, Nemate jasno. Samo jastuk neki. Da. Evo vidi. Eto. Vidite kako to izgleda. Dobro. Dobro. Znači crew, znači da može da poveze 4-5 ljudi, ali zato mu je ovaj boks pozadi malo kraći. Oni to ovdje u fitima govore. Ovo je 5,5 fita, znači dužina. Koliko je to? Oko 3 metra, malo jače 3 metra 3 dužina? metera, pa ne Da. znam. Mogu da legnem pa da se izmerim. Znači ima, ovo je 5,5, ima 6,5, ima ja mislim 8 fita. Ali taj sa 8 fita bukvalno, znači nemate ovdje kabinu. Može Milica jedva da se zgura pozadi. I imam ja da vam pokažem što se meni sviđa najviše. Ajde, Može? može. A ti posle demonstriraj one performanse unutra, pošto eto ništa. Ovo da se To podmaže. će Milica najviše da koristi. Kako smo ono rekli? Tu na sredini. A da. Kako sad neće baš za potrebe videa? Hoće. Molim vas, nije to sve. Pošto mi dolazimo u neke godine gde više
Da mora da se prihvatimo. Jest. I onda ovako, op. I ovdje može žurka Kolo, može solidno kolo. za 5 ljudi da se napravi. Pa da. I onda ovako, op. Će ovo da bude slika za thumbnail. Neće, ti moraš da slikaš za tamo. A vidi, ja mogu da ga zaljuljam. Poljulja A sam. nema ovdje 3 metra slobodno. Pa možda ne lupa nema se. tu. 5,5 fita, pa ko hoće nek preračuna. Jes. Tu ima možda 2 metra u topa, ali ja tu ne mogu da stanem da legnem. Manje tu ima. Gledaj. Da vidim. O, pa nema, da. Možda nema ni 2 metra. Pa nema. Bože. Da. Ne znam, eto, gledajte na internetu. Da. Ali znam da imaju te neke tri dužine. Ajde, penji se, deda, imaš tu društvenu ali produ. nisam ovo pokazao, Aha. ovo je pravi, znači, majstorski auto, vidite. Možete tu da merite. U centimetrima i u inčima. Da. Stavite tu nešto, sečete, pokaži im tamo u ćošku šta ima. Gde? Ovde? Pa da. Ovde ima struja. Struja. Da. Svetla. Svetlo. Ja ni ne znam, je ja sad Pokazat će učim. mi po mraku kako svetli. Ovde ima neke kuke, Zakačaljke. zakačaljke. Jeste. Ima još jedno svetlo, ali nema... Aha, to se pali samo tamo. Ju, da ne padne. Zašto nemaš prekidač i tamo i vam? E pa, nema. Ima i ovde neko svetlo, tiru didu. Da, Je li to svetli kad se koči i ovo, a? Verovatno. mislim da da. Ima i ovde, ako nešto radite na ovome, ovde može se ubaci ona stega. Stega. Vidiš, nacrtano jeste. tu. I S tu. jedne i s druge strane ima Yes. stega. Tako je. Sigurno da ima još nešto, ali eto nisam imala vremena da provali. Ovdje ima auspuh, debeli. Si vidjela koliki auspuh ima ovaj? Ne. Ali sam... to ne de Bože da se Kakva se cevka, probuši, a? znaš ti koliko to košta. A to kad mu stisneš gaz, znaš kako to... Brrrr. Tako da. Znači FX4, znači off-road, to znači da je... Ima nešto sport, ima nešto drugačije neke verzije, ali ovo je ta verzija. To majstorice. Ne, hoću da im pokažem još nešto. Gume R20, 275, 60. Ovdje se sipa gorivo. 116 litara goriva može da stane ovaj čak. I sa tih 116 litara goriva otprilike može da pređe oko 1000 km. A šta ti je ovo, neki ključ, da se ne otvara neka tajna pregrada? Šta ti je ovo? A to je za trailer. Nije bre, ovo ti je za trailer. Za prikolicu. I ovdje ima nešto. To je sve za prikolicu. Ne znam šta je. Kaže, pročitaj knjigu. Sad biš opustao, pročitaj Da. knjigu. Nemam pojma. Ne znam. Možda jeste neki ključ, nešto. Da, ali mene zanima, šta mene zanima? Senzori. Medenu sam vidjela da ulazi Kamera. ovdje negde. Pre neko veče. Medena. Da, tu je otišla ispod i negde se popela. Medena istražuje, sad je njoj novo to. Bezobraznica. Tako, ajde na ovu stranu. Milice, Milice. da vidiš. Znači ovdje se zaključava na touch. Možeš šifru da staviš. Power boost verzija, to znači da je hibridni motor. To je neki baterija Power Da. Boost. Pa je više jedan. Znači, ovaj je- Stavi 4 keca. 4 kece, 4.0. Znači ova verzija ovog čvaka ima bateriju od 2,4, ona nešto kilo VVV. To ste vidjeli u pozadiju, ovdje može se ubaci utičnice i znači pokrećete bilo koju mašinu, ako hoćete brusilicu ili ne znam šta god vam Ima treba. onaj veći utikač, šta? Ima i verzija sa 7,4 nekih ampera, nešto, nemam pojma. Vidiš da me ne voli. Aha, otključio se. Ja rekao šta je sad, što se zaključao? Mnogo je bez veze, mnogo glupo auto, svašta ima čoveče. Majke mi, onaj moj Ford nema ništa. Pa da. Samo mu sijeju unutra ona svetla i lepo sedneš i voziš. Ima verzija koja ima pozadi u tom boksu, bukvalno onaj veliki utikač u koji ovdje idu ulaze one standardno za šporet i za velike one utičnice. Ima ta velika budža i sa tom, znači, bukvalno možete napajiti celu kuću, pošto auto služi kao generator. Eto, verzija je F150 XLT, to znači da je kao velika kabina. Ovdje su svetla, halogena, Ford znak.
A, kako mi čuči, a? Pa čuči ti dobro. Dobro? I ti njemu i on tebi. Pa dobro, moram samo malo da se tako... Samo stomak mora. Ovdje Milica kad upatne u neki dubok sneg mogu da je vadim. A može i da se prikači ona ralica i da se, kako se ne ralica, nego onaj... Pa da, to ima tu dole negdje da se... I da se Grtalica. Grtalica. I da se čisti sneg, da. bar ovaj parking, jednu ruku. Samo naguraš do garaže, šta? Jeste. Ovako se zaključava. Znači, bukvalno samo ga double tap i on se zaključa. Kad doćete, ga zaključite samo ovako, povučete. Ključ ide ovako, fab. Ima remote start za otključavanje ovog. O, Sve, a? Ali nema i da se zatvori. vrati, nego mora ručno. Ima Milica. Milica je da se vrati. Pa da. Dobar dan u kuću. Viš kako je tebi lepo kaže. Jeste. Ključ mora da bude kod vas, blizu auta. I bukvalno stisnete samo kočnicu. Naravno, automatike, nema ovdje ništa. Znači, kočnica i gas. Stisnete kočnicu, pritisnete start dugme. I on zuji. Da, kao bumbar da ide kroz ulicu. Kad dolazi kući. Kako to? On mi je nešto objašnjavao. Valjda ga zaletiš malo i onda usporiš i onda on prebaci sa goriva na... Pa pošto ima tu manju bateriju, on, ajde da kažemo, brzo potroši tu struju, ali znači kad kočiš, on se dopunjava i kad radi motor, znači benzinski, dopunjava tu bateriju, tako da, ne znam, evo, bukvalno pre neki dan sam od 5 km puta, a 2,5 mi je bilo na struju. Tako da to je skroz ok. Fordova na struju, znači vidite ovdje piše ready zeleno, to znači sad on radi, auto je upaljen, ali ne čuje se motor, nego radi na struju. Zato što evo vidite obrtaj, znači na nuli su, ali auto normalno sve radi. Vidite kako zuji. Auto se normalno vozi. I sad kad bi mu ja dao malo po gasu, vidite, all electric kilometers. Čim mu malo date po gasu, on pali ovaj benzinski motor i daje mu po gasu. To je to, sluša se Naksi radio, naravno. Da, nego rekao ja da pokrijemo ulicu, nego evo koliko nam je daleko nova i stara kuća. 7 minuta. 7 minuta. Ovo Lauro Sikor, to je Jocina škola. Znači ovo sad ja moram da blurujem. Eto ga. Da. Tako ćemo ga. Nego, daj ti kaži ljudima koliko je prešao kilometra, koliko troši I koliko sam ga platio. i koliko si ga platio. Ajde. Koliko je kilometara prešao ovaj auto? Koje godište? Auto je 2002, čvak. Ovo vozilo, koliko je star? Da, 2021. godište, znači 5 godina je star. Dobro. I prešao je trenutno na satu, kilometar satu ima 206.000 kilometara. Da li to treba da nas brine? Ne treba da nas brine, zato što su ovi čvakovi vrlo pouzdani, izdržljivi, ali naravno samim tim je i cena bila povoljnija. I ja se recimo sa moje ženske strane, iz mog iskustva, mislim da je Ford još uvek auto koji treba kupiti, koji je izdrživ, čak u klasi sa nekim drugim autima koje nazivamo izdrživim. Da. Jer evo moj Ford koji ja vozim već 7 godina, 8 svetli check engine i curi mu sve i svašta i on ide i na zimi bez antifriza pali iz momenta, bolje nego Hyundai. Da, ali pazi, znači dobro, ovo je znači 5 godina star auto, taman ta neka garancija kad već ističe, čovjek je odlučio da ga se reši, izvozao ga je, uzeo je nov, stavio ga na prodaju i auto je završio kod mene. Ovaj auto, vidjeli ste u kakvom stanju, ima malo nekih tačkica, nije, kako kaže, Nije bez pike. ima malo pika tu i tamo, da, nije bez pike. U generalno dobrom stanju je auto, košta $24.000. Dobro. $24.000, što bi bilo nekih, koliko, oko 16.000 €.
po trenutnom kursu. Dobro, to si na kredit uzeo, jel, bez učešća? Na kredit sam A uzeo pozimi bez kao jel? učešća, da. Na 8 godina, a rata je $410 mesečno. Mesečno. Koliko ti je osiguranje za ovaj auto? Osiguranje za ovaj auto je $125. Je sigurno, nije ono više? 125 je Lantra. Koji ti je treći broj Pa bio? 1577, koliko Aha, je? pa dobro. Dobro. Samo da budemo da... 1577 godišnje, pa eto, sračunajte, može 130, može 140, ali tu je. Dobro, ja volim da smo tačni, ali... Ma da, ne idem sad u... Pa možda i imam tu na onom papiru. Je li imaš ono nešto deductible i to, šta? Pa imam ono, u stvari nemam na ovaj deductible ništa, ja mislim. Ništa, Ništa, nemam ništa. Oprema je ono u fullu, nisu kožna sedišta, ali naravno sedišta su na struju, čak ima i ova lumbarna podrška dole, ne znam, retrovizori, ono standardno sve što ima neki dobro opremljen auto, plus što je ovo znači radni auto, ovo nije neki, mada vozi kao da je limuzina. Sad kad uđemo u Hyundai ili u Ford onog milicenog, to je velika je razlika, ovo je kao lađa, ali ovo je prvenstveno radni auto. Zbog toga ima, vidite koliko ima ovdje utičnica nekih. Znači možete kosu da sušite. Imate ovdje za prikolicu, ne znam, za nameštanje, za spuštanje, dizanje. Isto ovdje kao neke razdaljine. Ovdje imate modove, bukvalno menjate mod. To je znači za onaj, da im pokažem s ove strane. Kad okrećem ovdje gore vidjet ćete na dashboard, znači menjaju se ti modovi normal. Kad nešto vučete prikolicu, pa imate eco mod, za sneg, za blato i tako. Za kamenje. Za kamenje. Za I sport mod ima, Milica, to još nismo ovo isprobali. Pa nisam ja ništa isprobala. Milice, kad ćeš ti da voziš ovaj? Ja ne znam. Inače, Sloba je uzeo ovaj auto, pričaj, evo, iskreno, koliko nas je ovo kod kuće, koliko nam je uzelo svo slobodno vreme i energiju i snagu, da smo eto na poslu, onda dođemo ovdje i ovdje se viđamo i pričamo i svađamo i onda kad odemo kući samo padnemo u krevet. I bila je priča da je on gledao auto i ja sam sve kao okej. Mislim, treba nam svakako novi. Oba su moje ne izdisaju, a ova je... Elantra je, ajde, u voznom stanju, ali znači svakako nam je trebao auto da, eto, koliko smo umorni bili, on je došao kući i kao dovezu sam auto i ja kao, dobro. Stvarno sam bila umorna taj dan, još uvek i ja upoznajem, meni se sviđa, okej mi je, super mi kad se vozim, baš lepo imam i stepenik da se popnem. Sve. Da, baš je lepo i služit će nam, čak nećemo ni iznajmljivati ništa od... Ne bi trebali za ništa. seljenje, nema potrebe. Pa vidjeli ste u onom jednom prošlom videu, jednom od prošlih videa, ako niste, pogledajte ovo obavezno. Znači, 2 palete ovog laminata su stale pozadi u ovu prikolicu. Da. Bez problema i ja dovezao kući. Znači, nisam plaćao delivery, već smo tu malo kao, ajde, uštedali. Ali ajde. To ćemo u drugom videu. Da. To ćemo u drugom, pa da. O troškovima i uštedama. Tako da, a kad ću da ga vozim, pitanje je bilo, ne znam, moram da sam odmorna, a sad stvarno u narednom nekom periodu ne, jer ne mogu, treba mi koncentracija, ovo je novi auto, ja da ga udarim, ogrebem ili nekog drugog, još mi taj izdatak fali na svu ovu muku, tako da... Da, ja kažem Milici da je samo problem da se ona nauči na veličinu auta. To je to, drugari. Napišite u komentarima šta mislite o ovom kamionu, čvaku, ili bumbaru, kako ga Milica zove, zato što zuji. Sva električna vozila na struju zuje. Ostavite komentar, pružite nam podršku ako želite detaljnu recenziju ovog čvaka. Pišite i to je to. Jeste, ja ću da vas pozovem da se subscribe-ujete na naš kanal ili ti pretplati se, ne plaća se besplatno, je nama stvarno jako puno znači. Znači nam iskreno da zaradimo na YouTube-u, da nama lakše idu neke druge stvari, a znači i nekima možda da vidi kako se živi u Kanadi sa nekim običnim poslovima, ništa nešto ekstra školovani ljudi, sasvim znači neka srednja klasa, ovdje još uvijek postoji srednja klasa. Da vidite da eto 2 kuće i recimo novi auto na kredit, sve to naravno može da se otplaćuje i živi normalno bez nekih većih briga. Da. Možda će biti briga, ne znamo šta nas čeka, a ko zna. To niko ne zna, tako da živite život u momentu, ne kažem
ishitreno i nepromišljeno, ali eto, gledajte, u datom momentu da izvučete što više od života. Da. Snimit ćemo. Mislim da će ta videa da budu najgledanija ako bude nekih problema, muka, patnja. Ako budemo propadali, ako Milica krene da kuka Kanada ne valja, Kanada je loša, onda znate koliko je sati da je krenulo da ide... Onda je stvarno loše. Da. Tako, nadamo se da neće tako biti, zdravlje Bože, da bude sve okej. I eto, uglavnom pratit ćemo sve i do nekih novih avantura, događaja, ostajte dobro i vidimo se. Ćao!